Gospodine Lazareviću, nema stajanja, nema čekanja. Prestoji još 7 utakmica. Ovo u Leskovcu je bilo kako je bilo. Pitao sam i Adžibabu da je to energija, da je to snaga za narednih 7 kola. Kaže da je atmosfera dobra, da je sve dobro, da mladost, da tako kažem, gura napred. Da, idemo dalje, kao što smo pričali, znači svaka utakmica nam je jako bitna, ovaj prva sledeća uvijek najvažnija, dolazi na Dunav Prahovo, ovu utakmicu smo analizirali, ovaj, da probamo da izvučemo neke stvari gde smo grešili, da probamo da budemo još bolji, ovaj, da ispravimo te neke, ovaj, neke prazne minute koje smo imali u utakmici, ovaj, pričali smo i sa igračima i napravili tu neku analizu i kažem, ovaj, glavna je stvar da smo pozitivni, da smo iz ove utakmice dobili nešto što smo hteli. Hteli smo naravno pre svega 3 boda, nažalost nismo ih osvojili, ali ovako je dobro i idemo dalje. Kažem, čeka nas prva sledeća utakmica protiv Dunava i da probamo da na domaćem terenu osvojimo 3 boda i da budemo bliži tronu. Dunav se probudio, rekao bih, poslednje 4 utakmice su dobili. Jeste, oni su onako jako kvalitetna ekipa, pobedili su u zadnje vreme te neke utakmice, jako dobri igrači, pogotovo po boku, Dedijer Lapčević, iskusni Jezdić u sredini, dosta tu nekih igrača koji su koji kvalitetno mogu da igraju u svakoj ekipi u ovoj ligi. Da, dobro, on nije standardan na igra, ali ima neko ime i prezime što kaže u našem fudbalu. Ali generalno, kažem, mi uvek gledamo sebe, svoju neku igru, ono što mi treba da pružimo. I rekao sam, milion puta se ne ponavljam, kad smo mi na nekom nivou i kad budemo pružali ono što objektivno možemo, onda sigurno nećemo imati problema ni sa jednom ekipom. I dalje su kartoni problem? Pa jesu i kartoni, onako, milion nekih stvari, tih nekih sitnih povreda, zdravstveni bilten. Jesmo, da ne nabrajam sad, ali opet ćemo igrati bez jedno 5 igrača, ali kažem generalno ono što kažu, koga nema bez njega se mora i može. Probat ćemo da i ovi momci koji budu nastupili daju svoj neki maksimum i da probamo da zabeležimo pobedu. Ali ovo ste rekli, igramo bez 5 igrača, kao da... Pa znam, razumem šta hoćete da me pitate, ali kažem, uvek se možda shvati pogrešno da je to neka vrsta alibija, da mi nešto kukamo, to su prosto onako činjenice neke i šta da radimo, ne možemo da utičemo na nešto što je trenutno tako. Tako je i nemamo šta dalje. Od tih 5 igrača, da vam kažem, eto, na primjer, zadnja linija malta neće cela da se promeni skoro u ovoj utakmici. Boža ne igra, Dojki crveni karton. Pa jeste, Boža, Dojkić. Kostić Mirutinović. Mali Stojanov takođe. I on, da. Kostić Mirutinović, kao što ste rekli, Boža je već duže odsutan. Tako da vidjet ćemo. Mali Antić isto, verovatno, na koga smo računali da će da ovu utakmicu dobije šansu da igra, a on je otišao sa školom na nekom praksu ili više, ne znam nije šta, neko gostovanje. Tako da kažem, nismo u dobroj poziciji. Se vraćaju ili ne? Pa ne, vratit će se on do petka, ali znate kako to su. Mladi igrač, da. Mnogo propuštenih treninga nekih, a ja nemam praksu da nekom dajem da igra, a da taj ne trenira. Pa po cenu toga da budem ja kriv zbog toga što će to da se desi tako, jer mora da se poštuje neki trening, da se poštuje ovi momci što radi, što treniraju. To je tako uvek bilo kod mene, a mi da pravimo ovde zemljoradničku zadrugu i rekreativni centar, da dođe ko kad hoće, to ne može. Vraća se Đurović? Jeste, to je pozitivna stvar da se on vraća i rekao sam već da nam je dosta nedostajao tamo, pogotovo što je on igrač koji može da reši jednim potezom utakmicu, koji je nezgodan, opasan. Sreće što se on vraća i tu ćemo biti bar u tom nekom segmentu i zadnjih trećini terena jači. Prvo od 7 bitnih, mada su i ove ranije bile bitne. Sve je bitno. Da, jeste, svaka je bitna, kao što kažemo, bitno je da idemo od jedne do druge, da probamo da budemo na svom nekom nivou i da se ne ponavljam stalno, da ovi momci budu ispraćeni onako kako treba, da imamo fer i pošteno i suđenje i odnose te neke i da se nastavi u ovom nekom smeru
da mi odlučujemo o prvaku i da se jedino teren pita za to. Za sada je tako, pa neko ostane tako. Pa dobro, to je sad pitanje da li za sada tako, ali nadamo se da će da bude do kraja kako treba.